Ajde, idemo na smenu. Neverovatno. I dolazi Bonen. Sada se Chavanel stavlja u službu radnika. Silvana Chavanela. Chavanel u službu Bonena. Jer je Bonen sprinter, evo ga pozadnje. Ali je pitanje koliko mu je snage ostalo i za taj sprint. Bonen je sprinter, sprinter je sprinter, kad dođe sprint zaboravlja se sve pozadi, ali dvojica vozača iz Sky ekipe, evo Fletch je tu, Nojens i Geraint Thomas su se borili, ne mogu sad zaista da se sjetim te trke pre 2 nedelje, ali njih dvojica su održali, kažem, 20 km do cilja su imali oni kada su otišli i imali su... Napad Balana. 20 sekundi, to su održali. Napad Balana pokušava da se odvoji bivši svetski šampion. Fletcher će biti taj koji će ovo neutralisati. Stav Širlings odmahuje glavom, ide ponovo Filip Gilbert. Ide ponovo Filip Gilbert, ne želi da se napravi suviše veliki otvor između Balana i grupe. Da li još neko priključuje ovde? Vozač Rabobanka. Sebastian Langeveld je to. Balan odlazi, Nojens hvata. Dvardor Vlaanderen je pobedio Nojens 23. marta i to je bila ta trka, kažem, držali su on i Geraint Thomas, a i Geraint Thomas je tu grupu na 20 sekundi, čitavih 20 km, upravo po ovim usponima, po Molenbergu, Koppenbergu i Patenbergu. Da, samo što je bilo dosta kraće. Chavanel ponovo kreće sa Nikom Nojensom. Ni zna Geraint Thomas ko je Nik Nojens, izgubio je trku 23. marta i hvata Nojensa. Hvata Nojensa, Fletcha staje. Hoće li stati Fletcha ovde da ode napred Geraint Thomas? Ili će produžiti sada? Hincapie je tu. Hincapie može biti ovde pobednik Flanderna ove sezone. Najiskusniji vozač ovde, evo pije Hincapie pozadi i dolazi do osveženja. Evo kreće Geraint Thomas, Chavanel drži sve, kako je samo ovaj momak odvezao 95. ronde, prosto za poštovanje i za još jednu nagradu za Chavanela. 60 km je on tu napred, evo već sada... Najverovatnije da će ovo biti rešeno u sprintu, nema prostora, niti je put takav da može da se neki napad... Bonen ne mrda. Organizuje ranije. Bonen nigde ne mrda. Evo, drži se pozadi Fletcha. Kreće Fletcha, hvata to. Silvan Chavanel, odradio je svoj deo posla. Da li staje Chavanel? Hoće li stati i reći gotova je ova trka za mene? Eno Balana pozadi. Fletcha je pokušao. Cancellara samo organizuje da ovde ima brzine, da ne skače niko. 5 km do cilja, Bonen tek sada počinje. Evo, takvu je priliku samo dobio Bonen. Bonen dobija priliku života ovde da po 3. put pobedi na Flandriji. 5 km do cilja. Još 5 km, nema ravne deonice, ide se uzbrdo kao što vidite ponovo. Svi se sada čuvaju, sada više samo kreće Langeveld, Sebastian Langeveld kreće, Fletcha to hvata, Ljukemans iza Fletche, iza Ljukemansa Balan, onda Gilbert, sada Holanđani pokušavaju, staje Fletcha da vidimo, odlazi li Langeveld ovde. Ali evo produžava, Balan mislim da produžava. Balan na vrhu, ali Geraint Thomas u belom sa hvata Balana. Balan pa Geraint Thomas, još jednom pa Nojens. Ko će izgubiti najviše snage ovde? Cancellara miruje, drži ovo sve, Bonen se pa muči. Ide Cancellara, ali... I Chavanel sa njim i Nojens. To je to, ide sada Cancellara, da li može ovo da drži Chavanel? Cancellara, Chavanel, Nojens, Geraint Thomas iza, staje, sklanja se, gleda, Balana očekuje od njega, Chavanel drži Cancellaru. Deluje ovo da je poslednji napad Cancellare, ovo njemu odgovara na 5 km. Nik Nojens hvata, priključa 3 km do cilja i to je to, evo podijuma. Podijum je rešen, nema ovde više. Možda čak i nije. Možda čak i nije, da vidimo gde je sledeća grupa. Tek sada dolazi Nojens, sada Chavanel mora da menja. Ne, nema snage. Želi se očigledno i nema snage i želi se sprint za Bonena. Nema snage, to se vidi, ali pogledajte, okreću se, nema snage ni Šerlik. Gilbert zaostaje. Pogledajte gde je sad čak Gilbert pozadi tu.
Kako se lomi trka u posljednja 3 kilometra, sam Gilbert, Geraint Thomas, Ali Ballan. nigde napred nema Bonena, Bonen je skroz na začelju. Bonen čeka sprint, ali hoće li ga dočekati? Hoće li izgubiti ovdje trku? Nick Nuens steže zube. Traži smenu Chavanel, ali je ne dobija. Cancellara. Može Saxo Bank ponovo do pobjede. Nick Nuens je tu, pogledajte, Cancellara prošle godine u Saxo Banku triumfovao. Chavanel menja Cancellaru. Da li menja konačno? Da, Chavanel prolazi na smenu. Evo je Nick Nuens ide, ali pogledajte kakve grimase na njihovim licima, koliko su samo umorni. Ballan sve sam radi pozadnje. Neće dugo ostati naravno na smeni i Chavanel, sada će i Nuens odraditi kratku smenu, a čini mi se da će morati da ostane Cancellara najduže napred. Evo traži, da vidimo, a pomogao mu je malo Chavanel da prođe napred na svoju smenu Cancellara. Evo Cancellare sada su se organizovali još 2000 metara i dalje je Geraint Thomas taj koji je na čelu druge grupe koja pokušava da neutrališe ovaj beg, ali ukoliko uđe u posljednjih 1000 metara ovako stvari će biti manje više rešene. Geraint Thomas ljuti se iza na Ballana što ne menja, niko neće u drugoj grupi da se uključi u rad i upravo to mislim da će rezultirati definitivnim begom trojice. Nick Nuens na smeni. Bonen i Fletcher odlaze. Geraint Thomas i dalje pozadi, Nick Nuens ovde. Drugu poziciju ima Nick Nuens na Flandriji 2008. iza De Voldera, tada je bio u Cofidisu. Pričao sam Nuensu, menjao i Cofidis i Rabobank i Quick Step i sve ekipe, samo proleće vozio, samo ove trke, nije imao uspeha. Hoće li doći Nick Nuens do najveće pobjede u svojoj karijeri? Sylvain Chavanel gleda, s obzirom da je Bonen krenuo u dostizanje, sada ne sme on da radi svom snagom napred. Kratko je odradio svoju smenu, okreće se. Gde je Tom Bonen posljednjih kilometara? Davno je počeo. Neće izgleda, Fletcher traži da Bonen prođe, ali Bonenu ne pada na pamet da ovdje prolazi. Saxo Bank ima priliku da triumfuje. Rekao bih da su sada šanse 60-20-20. Pogledajte, zakovčava dres Nick Nuens, posljednja krivina. Nick Nuens može do pobjede. Ballan je video da je vrag odneo šalu. Chavanel teško da može da spriča sa Cancellarom i sa Nuensom. Kreće Bonen. Svi se okreću, ali mislim da nema šta da se okreće. Cancellara zna da mora da ide napred i evo ga, kreće. Kreće, konačni sprint. Bonen je uhvatio priključak, da li je, nije. Cancellara kreće u sprint, seda. Cancellara, da li neko može do sprinta ovog čoveka? Nick Nuens ide ka pobedi. Nick Nuens ili Sylvain Chavanel? Nick Nuens, Sylvain Chavanel, Cancellara, ko pobeđuje? Nick Nuens! Nick Nuens, Saxo Bank konačno ponovo do triumfa dolazi. Bonen četvrti, Langeveld peti, Ballan ostao bez ičega. Odradio ovo fenomenalno Nick Nuens, zatvorio Chavanela do barijera, Cancellara nije imao snage. Videlo se na posljednjoj krivini, Nick Nuens pun samopouzdanja, zakovčava dres, da ispoštuje sponzora na liniji cilja, imao je veru u sebe, čovek koji godinama vozi prolećni deo sezone samo zbog ovih trka, dobija priliku. Bjan Ries ima još jednu pobedu, prošle godine Cancellara, ove godine Nick Nuens, Belgijanac, jedini Belgijanac u Saxo Bank ekipi. Težak udarac Leopard Treku, oni su se uzdali upravo u ovaj deo sezone za Cancellaru, a Saxo Bank pobeđuje, iscrpljen je naravno Nick Nuens. Neverovatno, ovo je 67. triumf, koliko mi se čini, tako je 67. triumf za Belgijance, koji su ubedljivo najuspešnija nacija. Cancellara je iscrpljen, ali mislim da je više tužan nego što je iscrpljen. Uspeo je da napravi neverovatne napade, ipak na kraju nije uspeo da triumfuje. Ovdje će se Tyler Farrar boriti. Koliko je to važno za Garmin, sami procenite, nisu radili. Ima li Hušovda ovde? Ne vidim ga. Nick Nuens, 30 godina ima ovaj momak. U Rabobanku bio prošle godine i nisu bili zadovoljni sa njim. 2 godine je bio kod njih, pobedio Grand Prix Wallon u septembru 2008. Kroonbrusen Kroon vozio, u Cofidisu bio nekoliko godina. Pre Cofidisa vozio za Quick Step.
prek Quick Stepa vozio za Domo Farm Fritz ekipu u kojoj je vozio i Van Petagen, kom smo gledali u kolima Garmin ekipe. Pričao sam o Noensu, godinama vozi samo prolećni deo sezone i potpisuje ugovor na pola godine. I evo, Bjan Ries još jedan put pokazuje da je fenomenalan strateg, da može da nađe pravog vozača i da mu pruži šansu i da mu da slobodu i da pogledajte. Kako se samo iznervirao Silvan Chavanel. Nije mogo, zatvorio ga je. Ovo je bilo na iskustvu. Nick Noens zaista na iskustvo zatvorio Chavanela do barijera, nije mogo da prođe. Možda je bio i jači Chavanel ovde, ali Belgijanci dolaze do trijumfa.